U skoro svim industrijama je podela znanja izuzetno važna, ali naravno, možda jedna od tih koja na tome insistira je IT. Dakle, imate ljude koji rade programski jezik i u suštini su na brdo različitih projekata, ali ono što je važno da sistem, da način kako se nešto radi bude podeljeno među svim ljudima. Dakle, mnogi imaju razne grupe i u suštini osnovna stvar je napraviti centre izvrsnosti. Centri izvrsnosti su kada napravite grupu koja je kao klub koji neko se učlanjuje. Ko bi želeo da prati nešto? Ko bi želeo da prati proizvodnju? Ko bi želeo da prati najnovije trendove u prodaji? Bira se neko ko je glavni ekspert u firmi i tada taj organizuje na nekom mesečnom, dvomesečnom nivou sastanke na kojima ili se iznose dobri slučajevi prakse, ili se iznose neke priče o klijentima, ili šta je novo, ili se dovede neko, ali ta osoba osnovno organizuje tu razmenu znanja. To je jako važno kada je firma podeljena po divizijama i kada ljudi koji rade slične stvari zapravo nemaju dodira jedin s drugima. U tom slučaju je potrebno napraviti spoj i držati integraciju znanja, naročito firmama koje zapravo prodaju znanje.